Nisam s nekim stvarno što ti god kaže. Ja sam se pomirio. Druže, rekla, a evo istinu, mi, istinu sad čujem od njega. U kupatilu mi je rekla, evo priznajem ti. Ja kažem, šta mi priznaješ? Kaže ovako, priznajem ti. Pre dva meseca, a znam da nema snage, zato je i pitan. Ali sam rekla sve. Nisi ti rekla, on je rekao... Ja potvrdila. Da, potvrdila si. Možda staneš. Ne, ti si potvrdila samo. Rekla sam ti on je danas... počeo da upravo se, on je počeo da priča, a ona kaže, da pitam kao prijatelj, jesi voliš Ivana? Ali ali nisi mogao koga ti? Ivana nisi mogao da očekuješ. Nikad u životu. Pa dobro, nisam ni ja očekivala isto to nešto, pa se desilo. Ti si, ti shvataš da si ti mene lagala, ajde ova tri dana nismo pričali, ali ovih sat i po dva si imala priliku da mi kažeš. Čak si skupila hrabrost da me odvedeš, da mi kažeš. I samo si mi rekla dve stvari koje još maltene nisu ni pomenute. A on je sada ispričao 20 minuta nešto novo što je mene šokiralo i ona samo potvrđuje. Je, pitam tri dana kako ste spavali, jeste... Kužu, ne, ništa. On sad kaže, dodirilo, on kaže da. Ali vidiš da... A on kaže, pa malo, on kaže, pa nije baš tako. Ivane, postepeno ti govoriš sve što nema... Pa on priča malo iz svog ugla. Ja gledam iz svog ugla, a sve što sam rekla... Ivane, ona ti postepeno govori. A što pričaš sad? Hoćeš da čuješ ili ne? Onda idi tamo, čoče Bože, što sediš ovdje? Ja slušam 15 minuta ovdje. Ja ne znam što ti sediš ovdje. Pričaš sad sa sobom i obraćaš se ljudima koji ovdje sede. Jelena, kaži ti što imaš da sve. Ne, sluša, čovjek mi zanima ga šta ti. Njemu je bitno da on priča, Ivan je nešto u suštini. Šta je s tobom, bre, čovječe? Si ti normalan? Pa ceo život se tako ponašaš. Samo ti pričaš, ne slušaš druge, ne zanima te. Zato ti se ovo i dešava. Izvoli. Da. Pa evo, slušamo. Zato ti se ovo i dešava što si ovako. Pa evo, tako ona započne i ništa ne kaže. Tako ja započnem, da. Tako ja započnem, ali tako i ti započneš i verglaš svoje, ne zanima te ništa što se dešava. Ali evo sad ti tražila... Ne zanima te onako što se dešava oko tebe. O tome se radi. Ti nisi primetio da mene neko gleda i ja da neko gleda. Šta drugo, kažem, sediš pored mene, ne odvajaš se od mene 24 hr. Što mi to danas nisi rekla? Jer te ne zanimam. Ali ovo dobro kaže, ako nisi primijetio da nego... Nije ništa primijetio. Da, ali danas se me pitao, ona kaže, ne, to niste. Što mi danas to nije? Znači, čekala si da neko drugi kaže da bi ti bilo lakše samo da vičeš da, da, je. Pa iskreno, mislila sam... Baš sam se nadala da ćeš ti saznat. A gde ćeš sad, u Pančevo? Bože mi srču. Ja, Ivane, se tim... Seljačkim forama. Ne, dobro pitanje, gdje ćeš? Što, gdje ćeš? Ti mislio sam ja bebica. A dobro, ja imam mamu i tažu, jer te nisi me ti napravio. Ivane, što ne popričao sam? Ivane, što ne popričao sam? Ti odmah ideš u nas. Joj, Bože, ajde, ti si ti seljačkim forama. S kim bre da popričam? Pa pusti, ne kažeš šta se desilo. Što sediš onda ovdje? Šta je razlog, što je pogledaj? Da, ja baš zbog toga sam inače snimila. Ne, samo pitam deću, ali u stvari moje nije da je pitam. Ne, ne, možeš da je pitaš, nego misliš da bi dovoljan to razlog bio da ostanete zajedno. Ne, sad je najbitnije da kaže, ti nećeš moj stan, mi nismo zajedno. Što me boli ugo za tvoj stan? Ja sam njoj danas rekao, jer ti mene slušaš. S obzirom da smo sad čuli za 15 minuta samo dve... Ispričaj se s ljudima, to ti je najbitnije. Daj bre, tako si u petak mi upadalo reč. Pa tako si, ti u petak nisi dozvolio da priznam. Ona je sad rekla da je u petak htjela da ti kaže. I da sam ja da kakim, da si to osjećao. Htio sam ja da kakim u petak, a mi se nije kakilo, pa sam morao su. Ma pusti ga, on samo pametuje se. Ja sam joj večeras rekao, reci mi šta imaš, pa ćemo zajedno da rešimo. Njega zanima da on priča, on je nešto. Ništa mi nije rekla. Koji problem imaš? Nemam nikakav problem, ne znam ko... Mi dok smo prolazili, Anđela, ona tebi rekla, ja da imam još nešto, ja bih ti rekla što ti sad ne bih rekla, ja sam to čuo u problemu. Ne možemo da živimo zajedno posle ovoga. Pa šta ti rekla, light varijanta? Ne znam uopšte o čemu vi pričate, ko da živi zajedno, nisam ja, bebica... Naravno, to si mi rekla, ne pa mi na pamet. Ljudi, nikad ne resti nikad životinu što neke stvari. Pusti, sad je sve vruće. Ja se pitam sad. Ne, ali znaš, u čemu je razlika? Stani, Mićo, razlika u tome što sam ti ja danas, na osnovu onoga što si mi danas rekla malo, već tada rekao da možeš da se oprostiš od mene. Ti si mi na to rekla, ali nemoj, ja sam tebi prelazila. I 15 puta si mi tražila da joj oprostim. Ne, ne, ne. Onda me odvela kod tamo gde ste vi prolazili i rekla, ajde da smislimo priču od Branine. Što se obraćaš njima, čoveče, Bože, jesi ti normalan? Mogu da verujem što pričam. Hoćeš da ti uključe gledalce njima da se obraćaš sa mnom, valjda pričaš. On je normalan, bre, čovek. Što se mene tiče, više nemam šta da pričam, mogu samo da slušam. Hoćeš istinu da dobiješ. Ne zanima ga, čoveče. Jesi htela da ti oprosti danas? Pa iskreno, pitala sam, ne, nisam htjela oprostiti, pitala sam ga da li bi on meni oprostio obzirom na to što sam ja njemu oprostila dve neke situacije na početku naše veze još. U prvi godinu dana veze. On meni je rekao, pa, zar ti misliš stvarno, ja ne mogu, ti si mogla, ja ne mogu. Misliš da nema klipa ovo što sam pričala? Pa dobro, ja sam ovo ovako... Znači, ovo da li nešto ima kod razvoja.
Misliš da napolju nema... Da, najbitnije je da lažem za ovo, a nisam slagala ni za šta drugo. Šta ste čovek, ti si mene pitala, Ivane, oprostit ćeš mi ovo. Ja sam rekao, Jelena, veruj mi da ti neću oprostiti. Samo ovo što si mi rekla, nema šanse. Ja sam tebi oprostila jer sam to očigledno volao. Pa eto, je prve godine bilo, ovo je sad posle 5-6 godina. Evo, i to sam ja rekao. Ja kažem, ne ide ti u prilog što mi pričaš. Ma volim ovo, ništa mi ne ide u prilog i zabole. Ne ide ti u prilog što ti meni prešla, ja sam se poljubio u onom realitiju pred njom, Savom Karabatić, pred njom, i to je bio haos. Ona mi je preko toga prešla. Ja sam ja u alkoholu, ona me tukla, haos bio,